Ja sam Drago Tamindžija iz Nevesinja. Ovim se bavim ima jedno deset godina. To ima možda i nasljedstvo i nešto. Prije nisam se bavio, bavio mi se otac sa tim. Nije sad guslama, ali jeste svi ostalim onaj drvenim tim alatima što je trebalo za jednu familiju, za jednu onaj kuću. I to me povuklo, ima nekoliko godina da počnem da se bavim, da pravim gusle. Probao sam jedne, vidio sam da ide i onda sam intenzivno radim. S vremena na vrijeme koliko mi treba, baš ono iz zadovoljstva kad mi je ono, nemaš da popuniš vrijeme i onda sam krenuo s ovim. Da, teško je bilo onaj, ovdje doći do Javora dok nisam upoznao i ljude i čime se bave i kako do čega to najbolje se prave gusle i tako. Tako da sam do sada došao do Javora i ide s vremena na vrijeme, dotjeraju mi ljudi da imam i tako radim pomalo. Ovdje se radi od ovoga bijeloga javora, ima javora nekoliko vrsta, to vi pravi koji se bave sa tim i znaju koje šta je najbolje, meni su rekli da je ovaj najbolji i da baš od njega idu te i zvuk i sve ostalo kako treba. Najprije mi je teško bilo jer nisam imao alata, radim alatom od ko zna 100 godina prije, to su brade, tesle, sjekere i ova lijeta sa kojim vadim, ova, znaš, dole ovo. I ove likove gore da radiš, da izrezuješ, da rezbariš, znaš. Dok sam i to na to nadošao i onda baš mi sada nekako ide najviše ovaj kozorog jarac ili orao ili šta kod nas još prave svega, nečega, znaš. I to do toga još nisam došao, ali ovo šta znam, ide tako. Kod nas je najpreporučljiva od jarca, kozleta, znaš, ali pravi se i od ovce i od ovoga koža, svega, znaš, čega ko ima, to se koža, evo je i zapete gore, obrije se pa se rastegne da se osuši i onda se to pokcijeli i zateže ovim malim klinima, vidite, to je malo, baš ono, znaš, i ono kažu što je onaj, da je bolji zvuk od jareće i od ovoga, znaš, nego od ovih ostalih. Ja sam to radio prije, najviše sam im poklanjao, najviše sam radio ne suvenirne male, znaš. I onda ljudi su zadovoljni, sada ja izradim to, dođu ljudi, prijatelji, i tako kupe, pokloni se, baš su zadovoljni jer vole da drže to u kući. Pa najviše ih se sada, znaš, Švajcarska, Kanada, to je najviše tamo kako ima prijatelja, rodbine, sad da pošalje, da dolazi, Beograd isto dosta i tako. Ovdje po Nevesinju, naravno. Smo počeli praviti od rata, u ratu smo kada nije bilo cigareta i onoga, pa smo pravili od, ali to sam slijedio od oca i od ovih, pravili su od suva korijena od drveta, od drena. To bude tvrdo drvo, to je teško za obradu, ali zato je izdržljivo za duvan i da dugo mogu da traju. Za nju treba mnogo vremena, još ono što se radilo ručno, sada mašine pa to lakše se i obradi. I onda je treba okovat da ne bi ona gorela, znaš. A gorela bi pošto bi, znaš, prije se palilo ne samo na ovim paljačima, već i čakmak i onaj trud. Pa bi ono kad se upali stavi se na duvan da bi se lakše povuklo, znaš. I zato bi one odgorijevale tako. Čibukova je zvani čibukova, ovaj drugi dio, to bi se od kljena. Izbuši se, skuha se, pa se onda iskrivi onako kako treba da bi ostalo ona, zavisi kakav ko ukus ima, da li kriv čibuk ili onaj prav čibuk, da bi to ostalo tako osušiš i onda ga dorađuješ da može se na njega da duvani. To ti je u lulama, znaš, pravio smo i kutije, kutije od drveta. Isto, u tome vremenu kad se drugo nije imalo šta raditi, onda bi pokušali kutije, evo sam napravio možda 3-4, poklonio sam ovaj, ostala još ovdje, nisu, znaš koja je još, traje i ona zaduvana, malo i ono mu teško napraviti, ali eto, radilo se više iz dosade nego iz, i tako čovjek i nauči nešto da uradi, znaš, kad mu je dosadno i
posveti se tome, a i ujedno i mane se drugih brega i svega ostalo, pošto naš život nikada nije nikoga milovao, onda znaš, posvetiš se tome i onda nekako uživaš u životu. I ono vrijeme kada je to bilo, onda je tražio svak da je ima ili za uspomenu ili da baš ima je za toga i oni su da ovo, Hercegovina, to je to. Nije da nismo put je dalje slali. Lule, da, Lula ima svuda, svuda je Lula i sada, znaš, ono, naročito iz otuda, Njemačka, Zapad i onaj tamo Amerika, oni traže, donose oni svoje Lule. Ali kad porede ovu i onu, znaš, možda je ona uređenija, sređenija, ali nikada nije ko ova Lula. Aromu duvana i svega, znaš, e, to je to. I zato ona Lula je svuda, je, ne znam tačno koliko sam ih napravio, ali to su samo ostale ove dvije još. I to ih čuvam, eto, za uspomenu nekih imam, šta sam radio nekada i kako sam radio.